Imamo jednu zaista zanimljivu manifestaciju sportskog karaktera. Više o tome reće nam Siniša Savić i Sava Lazić iz planinarskog društva Avala. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. A sa nama je i trofejni trener Omladinskog atletskog kluba Beograd, Novica Pantelić. Dobro jutro i dobrodošli. Siniša, dakle, za koliko? Dve nedelje, ili tako? Za dve nedelje, tačnije 25. februara na Avali, planinarsko društvo Avala, čiji smo mi članovi, organizuje trail trku Avala sa početkom u 11 časova. Trka će biti, imaće tri distance na 5, 10 i 15 kilometara. Uveliko već prijave su u toku, već do sada imamo oko 300 prijavljenih učesnika. Sama trka je koncipirana tako da svako može da izabere nešto što njemu odgovara u zavisnosti od svojih fizičkih trenutnih sposobnosti. Kao što znamo, sve više i više ovakvih manifestacija se kako kod nas, tako i u svetu organizuje. Sve popularniji su ti sportovi u prirodi. Ovakve manifestacije nisu samo profesionalnog karaktera, da tu dolaze super spremni atletičari i ostalo. Znači, ima mesta i za sve. Bukvalno i za one rekreativce i sve više takvih ljudi koji koriste slobodno vreme da pobegnu iz velikih gradova, iz gužvi, da vikend provedu negde u prirodi. Naše društvo je smatralo da je, s obzirom da smo tu blizu Beograda i na korak od Beograda, da možemo to u narednom periodu da organizujemo i nadamo se da će narednih godina biti sve više i više učesnika ovakvih trka. Savo, kako idu pripreme i koliko očekujete uopšte učesnika i kako vidite na trail trke? Pripreme idu odlično, mi smo staze već pripremili, ostaje obeležavanje staza nekoliko dana pre trku. Očekujemo, kao što je Siniša rekao, preko 300 učesnika, tako da naše planinarsko društvo Avala, koje ima dugu tradiciju preko 70 godina, se ozbiljno priprema za ovaj organizacioni poduhvat i nadamo se da će svi učesnici biti zadovoljni. Koliko je sama staza zahtevna i koliko su važne dobre pripreme? Pa ovako, stazu od 5 km koju preporučujemo svim rekreativcima, znači može svako da završi, to sam siguran, da li bio manje ili više u treningu, dok se staze od 10 i 15 km malo zahtevnije, valovite su, ima dosta promjena ritma, promjena uspona, ovako 15 km staza je prilično i zahtevna, ali i za one koji su iole u treningu neće biti problema da i nju završe. Videli smo neke kadrove, ali tako, od prethodnih trka. Tu, tokom same staze, posećujete i neke spomenike, ali tako tamo? Da, svakako. I znamenitosti Avale, možemo reći. Da, svakako. Staza je tako i koncipirana, kao što je rekao Sava, da poseti, odnosno obiđemo sve te znamenitosti od spomenika neznanog junaka, spomenika ruskim pilotima, normalno i toranj, a sam start i cilj je kod restorana Čarapiće Brest, tako da je tu ujedno i organizovano proglašenje pobednika uz sponzore naše, zatim i na kraju za sve učesnike smo obezbedili ručak u restoranu Čarapiće Brest. Sjajno. Novice, da li je ova trka dostupna i atletičarima, profesionalcima? Da li se neko mora specifično pripremati specijalno za ovu trku ili je moguće učestvo svih onih koji su spremni? Moji takmičari godinama već trče takve trke, iako su oni atletičari, ali u pripremnom periodu treba da se trče ovakve trke. Ja sam kao trener, iako kažem je cilj na stazi da se trče preko leta, spremao atletičar koji trče za reprezentaciju i planinske orijentiring trke i drago mi da su uspeli u tome. Znači, moji atletičari će učestvati na toj trci kao i na svim ostalim trkama, kao što su i na trkama što je studija organizovao u Beogradniku gde su držali rekorde, tako da su sve trke gde će koristi atletika i dobro došlo. Takođe i vaši takmičari su
pobeđivali u trkama u Zavalski toranj, kada govorimo o Avali i redovno učestvovali. Ono što isto bitno jeste da vi ste trener brojnih šampiona nacionalnih u atletici, je li tako, ali ste trenirali i brojne sportiste, košarkaše i tako dalje, ali često se trčanje upravo u prirodi koristi i u samom trenažnom procesu. Pa da vam kažem, za čoveka i za sportistu najbitniji je kiseonik, zato treba ići u prirodu. Planeta Zemlja ima negde oko 80% azota i oko 20% kiseonika i nešto inertnih gasova. Znači, kiseonik je najbitniji i organizam mora da se spremi da koristi taj kiseonik. Recimo, naše susede planete imaju najviše ugljen dioksida. Verovatno su se nekad desili neki požari, to ne mogu da znam, i nema kiseonika, zato nema ni života tamo. Dakle, treba ići u prirodu koristiti kiseonik, a ovakva trka i ovakva dešavanja su i deo toga. Kako teku pripreme, kakva je sama procedura i kako svi zainteresovani mogu da se prijave? Svi zainteresovani mogu za početak da posete naše društvene mreže na Instagram i Facebooku Avala Trail Race, zatim da posete web sajt za prijave www.runtrace.net i da izaberu jednu od tri staze ponuđene. Potrebno je u narednih, praktično do dana trke, da uplate kotizaciju. Tamo mogu pronaći sve informacije o trci. Takođe imamo i naš web sajt www.avalaevents.rs, gde isto mogu da pronađu informacije i mi spremno ih dočekujemo. Svi će dobiti, svaki učesnik dobija, pored finišerske medalje, kada završi trku, dobije startni paket sa torbicom, bonom za ručak, osvežavajućim pićem, osvežavajućom čokoladicom, bandanom i nagradama sponzora. Sjajno, dakle, idealna prilika da se prijavite, još nešto više od 14 dana je ostalo do ove trke. Siniša, pozovemo još jednom sve gledalce, ali tako da dođu. Normalno da se prvo vama zahvalim, a i svim vašim gledalcima, još jednom želimo da vas posetimo, da 25. odvojite vreme, da posetite... Biće lepo vreme, ovaj ledini salar će proći. Da, nekim prognozama, trebalo bi da taj vikend bude lep, da iskoristite to, da početak je, da kažemo, prolećne sezone, da iskoristite, posetite Avalu koja nam je tu na dohvat ruke, da iskoristimo to bogatstvo koje već imamo i da učestvujete, da dođete porodično, posetite nas i da vidite šta je to što mi organizujemo. Do tog 25. zvaćemo i Nedeljka Todorovića, provjerimo kako će vreme biti, informisat ćemo. Možda će trčati Nedeljku, vidjet ćemo. Nedeljku neko zna da vam pogreši. Da, zna da pogreši. Ali ne zna pogreši da trči, to je dobro. To je najbolji. Najbolji. Hvala vam puno na gostovanju i puno sreće. Naravno, informisat ćemo naši gledalce i u narednim danima, dakle, o pripremama za ovu sjajnu manifestaciju koja će 25. februara biti održana na Avali.